Uređenje infrastrukture na području grada Aranđelovca se nastavlja i nedeljom, koristi se lepo vreme, vredni su radnici preduzeća Arbag koje je zaduženo za asfaltiranje grada, a radove u Maričkoj ulici danas obilazi predsednica Skupštine opštine Aranđelovac Desanka Milanov. Šta ste zatekli na terenu? Pa ja moram da vas ispravim, ja ne obilazim radove, nego pratim radove, što bi se reklo pratim finišer, kako ide finišer, idem ja za njim. I radnici su stvarno pod punom opremom i vrlo su raspoloženi da rade, što je najvažnije, a nedelja je u pitanju i kažu da nemaju jedan dan slobodnog vremena. Šta mogu da kažem, ja sam predloženi pre svega odbornik i na odborničkoj listi i naravno da mi je interes da udovoljimo koliko možemo građanima, a ako pitate za infrastrukturu, pratimo plan i program izgradnja, odnosno asfaltiranja, a znate šta smo obećali da je put do svake kuće i time se rukovodimo i to radimo. Mislim da radovi dobro napreduju, mislim da se kvalitetno radi. Eto, ja sam tu u ulozi da vidim šta je to što građanima, što je neophodno i šta je to što će sad asfalt da proizvede. Imamo problem u ovoj ulici zbog voda koja se slivaju sa preseke. Na neki način sam, eto, mogla da sagledam situaciju ili da snimim situaciju kako je i šta treba učiniti. Upućujem ljude gde mogu da ostvare svoje pravo i to je nešto što ja mogu da uradim. Inače, infrastruktura, odnosno plan infrastrukturnih radova u opštini Aranđelovac se radi uveliko i naveliko i prate se svi programi kako je to zacrtano programom, da kažem, iz infrastrukturnih radova u ovom gradu. Ljudi su potpuno opterećeni, mislim, na Arbag, oni rade na svim mogućim lokacijama. Meni je drago što je ova ulica i planirana i ovako dobro urađena, a mogu vam reći da je dobro, ja se ne razumem u to, u građevinske radove, ali imam potpuno poverenje u ljude koji su mi rekli da je izuzetno kvalitetan asfalt, čak su i malo proširili na deo gde su ulazi od kuća gde je bio neravan prostor jer sad rešetke su se potopile, oni su pokušali da to malo isprave i rekli su mi da je ova ulica nije toliko prometna što se tiče saobraćaja, ali jako puno dece ovom ulicom gravitira ka školi Svetoli Granković. Stanari možda neće svi da stanu pred kamere ove ulice, ali iza kamere smo čuli itekako pozitivne komentare. Oni daju i svoje primetbe i sugestije. Pa kome mogu da se upute ljudi ovog grada, kome da se obrate kada bi nešto dodatno da se uradi u njihovom? To se tiče tih primetbi, pa eto, upravo uvek neko od nas ispred opštine, naravno, proprati radove na određenim lokacijama i upravo smo mi zbog toga tu, ne da se vidimo i da se slikamo za televiziju i da dajemo izjave koje može da mogu da budu i ne moraju da budu. Mi smo upravo zbog toga da prihvatimo i da saslušamo sugrađane ili građane ili žitelje tog kraja gde se izvode radovi, da vidimo šta je to što mi možemo da pomognemo. Naravno, moja uloga je danas bila ta da uputim ljude, ako oni indikuju problem, meni ga saopšte, ja onda moram da ih uputim na određeno mesto gde da ostvare svoje prava. Naravno da neću kažem, idite kod predsednika opštine i on će vam rešiti problem. Gro ljudi sam uputila ka komunalnom preduzeću, jer to su stvari koje se sada tiču komunalnog preduzeća. U međuvremenu sam pozvala i direktora komunalnog preduzeća da mu saopštim detalje. On je rekao da će poslati svoju tehničku službu koja može da reši određene probleme. Ukoliko su rešivi, ukoliko nisu, pa šta ćemo? Znate, ima tu situacija, ova ulica nije građena 20 godina i koliko sam ja čula od ovih žitelja, ona je krpljena, ali nije ništa se radilo ovako kao što se sada uradilo. I logično je kako se nabacivao asfalt, onda su ostali nivoi sa desne strane, gledajući u škole Svetoli Granković niži od ulice. To je nešto što mora da se popravi u narednom periodu. I sve ovo što su ljudi sugerisali ili rekli da im je nedostatak, mi ćemo svakako rešiti tokom ove godine.